Situacija Novosađana je i dalje u toku. Kakva je trenutno situacija na Novosadskom sajmu, proverava naša Ana Mudrinić. Ana, ima li trenutno gužve na Novosadskom sajmu? Tako je, Sonja, imunizacija Novosađana i dalje u punom jeku. Na Novosadskom sajmu vakcinacija danas je trajala do 18 časova. Upravo i zaposleni ovde halu napuštaju, a sutra su ovde od 8 časova. Kako je danas protekao dan i šta očekuju u sutrašnjem i preko sutrašnjem danu, kada će punktovi raditi do 20 časova, više o svemu sa Nenadom Vukasom iz Doma zdravlja Novog Sada. Nenade, dobar dan. Dobar dan. Evo, dakle, kao što i rekoh, vakcinacija za danas završena, do 18 časova je trajala. Kakav je danas odziv i interesovanje bilo? Pa danas smo radili po planu koji je uprava šalje, radili smo prvom dozom Astre i radili smo drugu dozu svih ostalih vakcina koje se odnose na Sinopharm, na Pfizer, i danas je trebalo u toku dana, međutim javljeno je da će toku noći stići Sputnik V za drugu dozu prvu, tako da očekujemo da ćemo to što smo trebali danas da uradimo nastaviti sutra, a za vikend radimo od 8 do 20 časova i po pozivu e-uprave dolaze nam strani državljani gde će u halu 1, znači, ostvariti pravo na vakcinaciju sa vakcinom Astrom. Dakle, i AstraZenecom se vakcinišu stranci. Kako se funkcioniše, kako je bilo prethodnih dana, šta očekujete tokom dana vikenda? Pa mi Astre smo do sada, što bi rekli, potrošili nekih 11.000. Imamo građana Novog Sada kojih je oko 11.000 dobilo Astre. Poziv je upućen studentima, tako da od sutra i svi studenti Univerziteta Novog Sada će moći da dođu na sajam, da se vakcinišu. Mi očekujemo sutra jedan dobar odziv, kapaciteti ovog prostora su poprilični, da ne bude čekanja, zadržavanja. Negde oko 4.000 mi možemo da u tih 12 sati uradimo po tipu imunizacije. Ekipe Doma zdravlja nastavljaju i obilaske nepokretnih ljudi po kućama, to je u planu i za vikend, je li tako? Jeste, mi radimo to, imamo spisak od 1600 i nešto građana koji ne mogu da dođu u halu. Naše mobilne ekipe odlaze na teren i sutra i preko sutra ćemo završiti taj spisak. Sutra idemo na teren sa 8 mobilnih timova, tako i u nedelju. Radimo to kontinuirano i u ponedeljak ćemo nastaviti ono što smo krenuli prošle nedelje, imunizaciju građana mesnih zajednica po pozivu, tako da ćemo u ponedeljak ići u mesnu zajednicu, to je prigradsko naselje Kovilj, gde ima prijavljeno 200, otiće naši mobilni timovi, tako da uporedo radimo na više mesta imunizaciju. Što se statističkih podataka tiče, koji je broj trenutno vakcinisanih Novosađana? Pa Dom zdravlja je potrošio preko 130.000 vakcina, sve četiri vrste koje su bile dostupne. Iz tog broja izvlačimo broj negde oko 55-56.000 građana koji su prošli kompletnu imunizaciju, a to znači da su dobili dve doze vakcine. Motiv, odziv je poprilično dobar u Novom Sadu, ali uvek može bolje, tako da mi ovim putem koristim priliku da pozovem sve građane koji nisu, koji se predomišljaju da dođe, da se vakcinišu kako bi se zaštitili. Što nas je više vakcinisanih, uspeh u borbi protiv ove opake bolesti će biti brži i bolje, da se što pre vratimo tom našem normalnom životu koga svi čekamo. Tako je, svima nadostaje. Hvala vam na izdvojenom vremenu i srećno u daljoj borbi. Hvala i vama. Čuli ste još jednom iz prve ruke apel ispred Doma zdravlja. Doktor Nenad Vukas vas je pozvao, ukoliko se niste vakcinisali, da se odazovete, da se što pre stekne ta kolektivna imunizacija, da se uskoro vratimo normalnim tokovima života. Kao što ste imali priliku da čujete, danas vakcinacija na Novosadskom sajmu trajala je do 18 časova, u subotu i nedelju do 20 časova. Takođe i svi studenti ovde su pozvani da se vakcinišu, jer se u Zavodu studenata više vakcinacija ne obavlja. Toliko za ovo uključenje sa sajma. Mi se čujemo tokom razglednice još jednom.